Hvala vam. Dve stvari samo. Pod jedan, verujte ljudi, ne zanima mene Željko Veselinović. On je o sebi sve rekao. Mene zanimate vi ostali, koji sedite pored njega, koji sedite i dozvolite sebi da sedite pored čoveka koji je ovakvu stvar napisao nekoj ženi. Ne volite Anu Brnović, nikakav problem, niko vas ne tera da me volite. Ali vi podržavate čoveka koji jednoj ženi rekao da želi, ne rekao, napisao, sastavio, seo, razmišljao o tome i objavio i nikada nije obrisao. Da želi da tu ženu neko više meseci siluje u realitiju. Vi sedite sa takvim čovekom, pored takvog čoveka. Time vi podržavate takvo ponašanje. To govori o vama. On mene ne zanima. Vi me zanimate. I sve žene tamo preko puta koje su pristale da budu na listi licemernog naziva Srbija protiv nasilja, a na koji je takav čovek jedan od najpozvanijih, valjda, da priča o moralu, o tome kakva ova zemlja treba da bude i protiv nasilja. To je jedna stvar. Druga stvar, samo da ne pređemo preko jedne užasne stvari koje se danas desila. Vi ste, gospodine, rekli da je predsednik Republike Srbije dogovorio da ga linčuju u Srebrenici. Sram vas bilo. To je bio pokušaj ubistva predsednika, tada predsednika vlade Republike Srbije. Vi ste time pljunuli, opet, ne na Aleksandra Vučića, nego na ovu zemlju i na tu vladu i na sve građane ove zemlje. Sram vas bilo da se ne zaboravi.